Poštovani gledalci, novo izdanje serijala Pravoslavlje danas, nova emisija, nova i tema. Gosti stari, već poznati, tim koji dobro funkcioniše i koji pobeđuje ne treba menjati. Sa mnom je doktor Miroljub Petrović, pomaže Bog, doktore, dobrodošli. I moj povratim Stojan Mandić, pomaže Bog, povratim je dobrodošao. Pomaže Bog, Gospod nam blagoslovio, hvala na komplimentu i idemo dalje u službi Bogu i rodu, što je najvažnije. Evo ovako da krenemo. Današnja tema će biti koju ćete moći da vidite i u ovom uvodnom spotu, ali ja ću pre spota da vam pročitam. Postoji jedan poseban predmet koji zaokuplja pažnju ljudi i oko koga su snimani i neki od najgledanijih filmova, iz nekih od tih upravo ćete vidjeti sada i video, kratki uvod u ovu emisiju, kao što su na primjer film o otimači izgubljenog kovčega i tako dalje, vezano sijaset filmova za ovu temu, a u pitanju je kovčeg sa 10 božjih zapovesti koji je Bog dao Mojsiju. Pa da pogledamo prilog i vraćamo se u studiju. Budite uz nas. Gospode, ti koji gledaš u srce čovečije, koji gledaš u srce čovečije. Dušu moju očisti od otrova, od mržnje, sujete i gordosti, od vatre, pohote i jarosti. Izbavi mene svemoćni, dušu moju očisti od otrova, od mržnje, sujete i gordosti, od vatre, pohote i jarosti. Izbavi mene svemoćni, Gospode, tvoja je reč mač iskovan od istine. Iskovan od istine, ni prekini lance mojih okova, zlobe i prevare i zavisti. Iz blata moje ljudske nemoći, izbavi mene svemoćni. Ni prekini lance mojih okova, zlobe i prevare i zavisti. Iz blata moje ljudske nemoći, izbavi mene svemoćni. Sila je tamo gde si ti, pravda je tamo gde si ti, život je tamo gde si ti. Bog. svemoćni. Ti koji gledaš u srce čovečije, Gospode, ti koji gledaš u srce čovečije, dušu moju očisti od otrova, od mržnje, sujete i gordosti, od vatre, pohote i jarosti. Evo, poštovani gledalci, nakon ovog filma, nadam se da ste i prepoznali neke scene iz ovih filmova, dakle, nakon ovog uvodnog videa, koji se odnosi na pravljenje, izgradnju i prenos i odnošenje i transport ovog kovčega i šta se sve dešavalo s njim. Tema, kao što smo rekli, zavetni kovčeg. Pa, doktore, možete li reći nešto više o istoriji ovog kovčega? Pa, u pitanju je objekat koji je Bog dao Mojsiju i koji je napravljen pre 3500 godina. Vrlo je interesantno da je taj kovčeg najpoznatiji po tome što su u njega stavljene ploče sa 10 Božih zapovesti, ili, kako se to kaže na hebrejskom, Esera Diberot, 10 Božih govora. Ne klasično zapovesti, nego Božji govori, gde je Bog ušao u zavet sa jednim narodom. Pravilnije reći i razumljivije na našem jeziku savez. Dakle, moguće je da čovjek uđe u savez sa Tvorcem na poseban način, i to je imperativ pozdrav svima nama da uđemo u savez sa Bogom. Danas se stvaraju razni savezi, i vojni i neki drugi, porodični, ali savez sa Bogom je najvažnija stvar. Ljudi su do pre 3500 godina imali mogućnost da zaista preko usmene tradicije znaju o Božem zakonu, da znaju o moralnim principima. Jer kad pogledamo od Adama, čovjeka prvog koji je stvoren na planeti Zemlji, do Noja, bilo je 10 generacija. Pošto su ti ljudi živjeli duže nego mi danas, to je možemo čitamo u Bibliji, možemo da vidimo da je Noje nije poznavao Adama, ali Nojev otac je direktno pričao s Adamom i mogao od Adama direktno da čuje iz prve ruke izveštaj šta se dešavalo i tako dalje i tako dalje. Dakle, Noje od svog oca mogao da čuje priču direktno, Noje je i razgovarao sa Bogom, kao što možemo da vidimo. Također, kada pogledamo izveštaj od Noja do Avrama, to je također 10 generacija, ali opet, pošto ljudi duže živjeli, možemo da vidimo da je Avram direktno mogao da priča sa Nojem i da čuje izveštaje i o potopu, i o Božjem zakonu, i o tim događajima koje Noje mogao da čuje. Znamo da je Avram direktno pričao sa Bogom. I onda se desilo da su Avramov unuk i njegovi pravnuci su došli u Egipat i oni su znali jako puno o Bogu, o Božjem zakonu, o moralu i tako dalje. I kada su Avramov unuk i njegovi pravnuci, kada su došli u Egipat, oni su tamo bili robovi u Egiptu 400 godina, kada su izašli iz egipatskog robstva, tada Bog daje pismo otkrivenje. Pre toga to nije bilo potrebno, jer je bila postala jaka usmena tradicija. Evo, kao što možemo da vidimo, to je bilo par generacija gde su oni mogli da imaju sve informacije, i u periodu kada su Izraelci izašli iz egipatskog ropstva, bila je potreba i životni vek ljudi se smanjio posle potopa, o tome smo govorili, bila je potreba, pošto su ljudi kraće živjeli i tako dalje, da se Božji zakon i zapiše i da se te vrlo važne stvari i zapišu. I kada su Izraelci izašli iz egipatskog ropstva, kada su bili u pustinji, tih 40 godina pre nego što su ušli u obećanu zemlju, U stvari, čim su izašli iz egipatskog ropstva, oni su prešli Crveno more i pod planinom Sinaj su ušli u savez sa Bogom. Tad kad su ušli u savez sa Bogom, Bog je dao Mojsiju te dve ploče na kojima su bile ispisane te reči zakona koje su ubrzo zatim Bog je dao zapovest da se pohrane u jedan poseban kovčeg od drveta akacije i Bog je na jedan poseban način prebivao među narodom. Evo možemo da pogledamo na ovom prvom slajdu kako je to izgledalo. Bog je dao zapovest da se napravi takozvani šator od sastanka, dakle da se napravi jedan objekat, jedan šator koji će biti na određeni način kopija hrama na nebesima. I Bog je rekao, Mojsiju, ja ću ti pokazati sliku na osnovu koje ćeš ti da napraviš to što ti ja budem rekao, što će biti kopija hrama na nebesima. Mi iz Svetoga pisma... Iz nebeskoga Jerusalima. Tako je. Mi iz Svetoga pisma možemo da vidimo da je Isus Hristos prvo sveštenik u tom hramu, i o tome govori apostol Pavle, i ovaj šator od sastanka je napravljen kao kopija tog nebeskog hrama gde je također bio prvosveštenik i tu se održavala određena služba koja je ukazivala na plan spasenja. I sad ono što je vrlo interesantno, evo pogledaćemo sljedećem slajdu, kako je izgledao taj šator od sastanka. On je bio ograđen sa, dakle postojala ograda, tu je postojao oltar ispred šatora gde su se prinosile žrtve. Te žrtve su ukazivale na plan spasenja, ukazivali su na Mesiju. A ovaj šator od sastanka se sastoji iz dva dela. Bio je taj prvi deo šatora od sastanka koji se zvao svetinja, gde su svešnici svakoga dana unosili krv i prskali na zavesu. Zavesu koja je odvajala prvi deo tog šatora, svetinja, od drugog dela koji se zvao svetinja nad svetinjama. Dakle. U tom drugom delu svetinja nad svetinjama se nalazi kočeg u kome su se nalazile te ploče zaveta ili ploče saveza. Bolje reći savez i razumljivije na našem jeziku. I u taj drugi deo svetinju nad svetinjama se ulazilo samo jedan godišnje, taj čuveni dan Jom Kipur ili dan očišćenja o kojem smo govorili u jednom prethodnoj emisiji kad smo govorili o jesnim praznicima. I sada, to su bile ploče saveza. Bog je rekao, ako budete živjeli po mojim zakonima, bit ćete u savezu sa mnom, kaže Bog, i niko vam ništa neće moći. Ja ću vas štititi od spoljnog neprijatelja, a vi ćete u državi primjenjivati moje zakone. Znači, to se zove teokratska država. Bog je car, a mi smo svi carski sinovi. I onda sljedeće slajdu možemo da vidimo kako otprilike izgledao taj kovčeg, na osnovu opisa iz Biblije. U pitanju je bio kovčeg koji je bio od akacijinog drveta, bio je obtočen u zlatu. Na poklopcu kovčega su bile napravljena dva heruvima, kao slika heruvima na nebesima. I u ovom kovčegu su se nalazile, kao što ću vidjeti na sljedećem slajdu, u početku je bio samo jedan predmet, bile su ploče saveza sa Božim govorima, ili kako mi kažemo 10 Božih zapovesti, a kasnije su, na osnovu Svetog pisma, vidimo u taj kovčeg su dodata još dva predmeta, dodata je posuda u kojoj se nalazila mana, znači hleb sa nebesa kojim je Bog hranio Izraelce 40 godina dok su bili u pustinji. To je također činija sa manom se nalazila u ovom kovčegu i nalazio se štap Aronov. Aron je bio rođeni brat Mojsija i u jednom trenutku kad su Izraelci pobunili protiv Mojsija i protiv Arona, oni su htjeli da nekim drugim putevima i da služe nekim drugim bogovima, nisu prihvatili i odbacili su prvosveštenstvo Aronu. Onda je Bog pozvao te pobunjenike da uzmu svoje štapove i pozvao je Arona da uzme svoj štap i sve su te štapove odložili u hram, u ovaj šator od sastanka, da im Bog pokaže ko je prvosveštenik, koliko je Bog milostiv, i sutradan je samo štap Aronov procvetao bademom. I taj štap koji je procvetao bademovim cvetom se čuva, je bio pohranjen u kovčeg zaveta ili kovčeg saveza. To je vrlo bitno zato što U jednoj od sledećih emisija ćemo možda detaljnije govoriti o čudima. To je čudo stvaranja, koje demoni ne mogu da učine. Znači, postoje stvari, demoni mogu da simuliraju određene stvari, ali demoni ne mogu, ima jedna stvar koju demoni ne mogu, oni nisu davoci života. Demon ne može da vas krsava. Sotona ne može da vas krsava. Sotona ne može od neživog da stvara živo. A Bog može da mrtvog čoveka vaskrsne. Bog može od štapa da učini da bude živ i da proceta, jer je Bog dao život. I od pijeska pleme, a... Tako je. Da preporodi. Tako. I sada, to su predmeti, to je taj kročak zaveta. Kasnije taj kročak zaveta, kad su Izraelci ušli u obećanu zemlju, u vreme Solomona, evo vidjet ćemo sledećem slajdu, napravljen je veliki hram, tako da je ovaj šator od sastanka bio zamijen hramom, prema dimenzijama koje je Bog dao, i u ovom hramu je također bio taj deo svetinja i svetinja nad svetinjama, u kojem se čuvao ovaj kovčeg, u taj drugi deo svetinja nad svetinjama su ulazio prosvešnik samo jednom godišnje, i taj hram je postojao, dakle on je zidan, počeo da se zida otprilike pre nekih 3000 godina, oko 1000 godina pre Hrista, je taj hram sazidan u vreme izraelskog cara Solomona. Hvala, doktore. Naravno, vratit ćemo se ovoj temi. Ima još pitanja za vas, doktore, u vezi ovoga. Poprati me, da li bi ti nešto možda želeo ovde da dodaš ili bi želeo da se vratiš, da završimo onu priču o svetiteljima koji su bili... Pa hoću vrlo kratko jednu i drugo. Sad da ćemo prvo ovo, ajde kad smo kod ovo na ovoj temi. Izvoli samo. Pošto je divno je ovo, mislim da nije nimalo štetno, nego je korisno što radimo paralelno. Samo izvolite. Iako je sve pravoslavlje. Jednom je, pošto naš narod voli pisce, a doktor pomenu Ivo Andrića i Njegoša naravno, nego evo povodom Iva Andrića sjetih se jedne njegove sentence, misli koje je zapisao znakoma pored puta. Pa kaže, kad je pominjao knjigu Moby Dick i film je snimljen. Veliko čudovatni događaj po tome kako je Kit razorio brod i posadu na brodu iz osvete. Prvo se kapetan broda svetio Kitu, Kit je razorio njih. Pa kaže svakom mladom čovjeku koji nije čitao Moby Dicka zavidim, veli Andrić. Šta je htio da kaže? I nastavlja on to objašnjava jer kaže nije lišen te radosti i tog uživanja dok čita to djelo. Ja sam, dok je doktor pričao na ovu temu Starog Zaveta, pogotovo ovaj Zavjetni kovčeg, sjećam se davno kad sam ja prvi put po stavu vladike Nikolaja, po savjetu koji sam i pominjao ovim emisijama, gdje on moli i vapije, braćo, barem jednom pažljivo u životu pročitajte cijelu Bibliju, to je Stari Zavjet, a Novi Zavjet je onaj zavjet koji je Gospod Hristos donio i njega stalno moramo da čitamo. Sjetim se kad sam prvi put čitao s pažnjom i sa vjerom Bibliju i ovaj događaj sa zavjetom, to je savezom sa Gospodom, doktor to dobro prevodi i kaže da bolja riječ više objašnjava, pa eto opet molim i vapijem sve koji nisu, da polako i pažljivo pročitaju Stari Zavjet, a Novi Zavjet čitamo svaki dan bi trebali pomalo. Eto, ostali smo dužni dvojicu od 10 episkopa. Ništa mi nismo dužni, ali dobro je da se zna. Dali smo i mi jedan mali, ali nije beznačajan zavjet, da ćemo pomenuti 10 rimskih episkopa, čuvenih, jer su od Gospoda proslavljeni kao sveti na nebu, time i na zemlji, i Sveta pravoslavna crkva i molitveno slavi i poštuje svake godine u dane kada se svaki od njih slavi. Pomenuli su već u prethodnim emisijama njih 8, ostalo je 9 i 10, i da kažem, ovo je spisak tih rimskih episkopa koji su svojim životom i krvnim učeništom potvrdili da je vjera pravoslavna jedina ispravna vjera po Hristu, po Otcu, Sinu i Duhu Svetom, i zato se i krstimo u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Pa ako se krstimo u ime Svete Trojice, krstimo se sa 3 prsta, dakle ne može doći u obzir ni sa 2, ni sa 1, ni sa 4. I ako se krstimo u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, to znači da je Gospod trojičan. Odgovor onima koji nam se smiju i kažu, znam, neću da ih pominjem sada, a znam vjere i religije koje se ismijavaju javno na televiziji i kažu kako vi to vjerujete u Boga, kad istovremeno vjerujete u 3 Boga i u jednoga. Eto, Boga mi neka uče Nek se pomuče pa nauče pa će da vidi, bez muke se pjesma ne ispoja, bez muke se tajne Božije ne otkrivaju. Eto dakle da spomenemo tu dvojicu episkopa, papa rimskih tadašnjih, obojica su iz 3. vijeka, tako je. Sveštenomučeni Stefan, papa rimski, slavi se 2. to je 15. avgusta, bio papa u Rimu, evo tačno piše, od 253. do 257. godine, borio se protiv jeretika novatijana, a i mi smo danas dužni se boriti protiv jeretika i novotaraca, naročito, postradao u vrijeme Valerijana sa 12 svojih klirika. Dakle, svjesno suočili u smrt, ali se Hrista, Boga i pravoslava nisu odrekli i pominjali smo, kad sam pokušao da pojasnim da liturgija praznik, odnosno molitva za svaki praznik, evo on je na liturgiji posjećen. A šta mi vjerni kažemo na to kad je neko posjećen na liturgiji ili kad je skončao život u bitki za Hrista? Mi vjerni ne plačemo, nego likujemo u Hristu i kažemo blago njemu i pozitivno mu zavidimo u smislu da nam bude uzor i primjer. I evo 10. da spomenu sveštenomučenika Favija, piše da je ili Favijan ili Favije, stoje u zagradi oba dva imena, papa rimski koji se slavi 5. odnosno 18. avgusta po tom novom kalendaru, u vrijeme opakog cara Dekija, mačem je obezglavljen tačno 250. godine. I šta je bitno za njega? Što je veliko dijelo u crkvi pravoslavno učinio, ustanovio je da se miro osvještava na Veliki četvrtak, što se i danas tako radi, a vidimo ovo je 3. vijek. I sad jedan kratki, jednoj rečenici rezime, rekapitulacija. Šta primjećujemo? Od 1. vijeka do 7. vijeka imamo na tronu episkope, na tronu rimskom, pape, koji su, evo njih 10 samo u žitijama sveti navedeni, vjerovatno je bilo još, ali primjećujemo da je zadnji u 7. vijeku skončao. Tad je još jaka pravoslavna vjera bila u Rimu. I šta se događa? Kasnije, tačno možemo zaključiti, 3 sljedeća vijeka posle toga do 1050. godine, znači do polovine 11. vijeka, vjera u Rimu među episkopima i sveštenstvom slabi i onda se događa strašna šizma, otpadaju od pravoslavlja. 1054. strašna velika šizma. Hvala. Povrati me po nekoj logici, odnosno po hronologiji dešavanja, pretpostavljam i ne pretpostavljam, nego ubeđen sam da si u pravu. Hvala još jednom na ovom iscrpnom tumačenju, a sad verujem nakon ovoga da je i mnogima od vas, dragi gledalci, jasnije ovo, jer ja sam bio malo zbunjen kako to rimski papa, pravoslavni svetitelj. Ajde, ali evo, sad smo to rastumačili, to nam je povratim, jako lepo rastumačio, povratim Stojan. Doktore, ovaj kovčeg je navodno o kome smo govorili na početku ove emisije, Zavetni kovčeg, u kome su se nalazile i da li se, ako se nalaze, ove stvari koje su bile u njemu. Kada su one nestale? Nema šta da sumnjamo da su ove stvari se nalazile u kovčegu. U Bibliji piše da su ove stvari nalazile i nema razloga da to sumnjamo, jer sve što smo do sad proveravali kada je u Bibliji u pitanju bilo je tačno, tako da nema razloga da i ovo nije tačno. Ove stvari, odnosno ovaj predmet kovčeg zaveta u kome se nalazile te ploče saveza, bile su u tom hramu sve dok taj hram nije bio razoren. Dakle, Bog je dopustio da hram koji je bio napravljen njemu slavu bude razoren. Kada su Izraelci odbacili Boga, to je bio proces koji je trajao nekih više od 400 godina. Hram je sagrađen u vreme, kao što sam rekao, cara Solomona, to je bilo nekih 1000 godina pre Hrista, a hram je razoren 597. godine pre Hrista. Dakle, posle više decenijskog, viševekovnog pobunjeništva Izraelaca protiv Boga, Bog je dopustio da Vavilonjani poharaju Izrael, da poharaju Jerusalim, da spale hram, jer Jevreji su se hvalili sa svojim hramom, da su se hvalili sa Gospodom i da su živjeli po Božjim zakonima. Oni su kao i danas mnogi Srbi koji se hvale svojim precima, a žive daleko i pozivaju se na Svetoga Savu, a žive vrlo nemoralno. Tako su radili ljudi tokom istorije, tako su radili Izraelci i u jednom periodu istorije, to je bilo 597. godine pre Hrista, evo kao što ćemo vidjeti tu čuvenu sliku, Vavilonski car Nabuhodonosor je došao i popalio Jerusalim, srušio hram i sve predmete iz hrama je odneo, osim kovčega zaveta. Kovčeg zaveta je nestao, do njega nije moglo da dođe. I vrlo interesantno to uništenje hrama. Kada se desilo, dakle, hram je bio razoren, ali ne potpuno. To je vrlo bitno. Te 597. godine je hram bio delimično razoren i kasnije u vreme persijskog cara Artakserksa, 70 godina nakon toga, Jevreji su se vratili iz Vavilonskog ropstva i obnovili su hram. I taj hram je nazivan takozvani drugi hram. Prvi hram je ovaj koji je sazidao Solomon, a drugi hram je taj hram koji su obnovili, obnovljeni stari hram koji su obnovili Jezdra i Nemija kada su došli iz Vavilona. Ali je vrlo interesantno da tad kada je hram obnovljen, Izraelci su od tog vavilonskog ropstva stalno bili pod okupacijom. Znači, skoro 6 vekova, 597. godine do pojave Hrista, oni su pod okupacijom. I sada Hristos dolazi i on njima nudi da mu se vrate, da bi hram bio u svojoj punini. Jedan deo Jevreja je prihvatio Isusa, jedan deo nije. Pod uticajem verskih vođa narod je bio zaveden protiv Isusa i 70. godine naše ere je hram bio totalno razoren. Dakle, 597. godine je hram bio delimično razoren, ostao je bez kovčega i ploča zaveta. Posle je bio delimično obnovljen da bi definitivno 70. godine naše ere bio potpuno razoren. I tu je ta simbolika i tipologija, evo kao što možemo da vidimo na ovom slajdu. Dakle, 597. godine hram je ostao bez kovčega, hram je ostao bez zakona. A onda je 70. godine hram bio razoren. To je vrlo, vrlo bitno. Vidite, u Bibliji se kaže da je naše telo, da je čovjek hram Svetoga Duha. I ovaj hram koji su ljudi zidali je slika čoveka. Čovek je hram. I postoji jedno mesto u hramu gde se nalaze zapovesti. To je srce hrama, svetinja nad svetinjama. U Bibliji se kaže da je čovek hram, a da je Bog u čovekovom srcu zapisao zapovesti svoje. I to ne samo da je zapisao u srce Jevreja, nego u srce svih ljudi. Apostol Pavle u drugoj polovini Rimljanima poslanice kaže da neznabošci koji žive po Božjem zakonu dokazuju da je zakon zapisan u njihovim srcima. Znači, niko nema izgovora, kaže ja nisam čitao Bibliju, ne znam kako treba da živim. Imaš savest. Bog je u tvoje biće, u tvoje srce upisao zakon. Sad pogledajte, kada čovjek živi nemoralno, on je kao hram bez zakona. Čovjek odbacuje Božje zapovesti. Neće, on je kao hram bez zakona. I Boga poziva, preklinje, moli, vrati se, vrati se. I ako čovjek uporan u tome, da neće da živi po Božjem zakonu, da neće vrati zakone u svoje srce, Božji zakon, ona kraju biva razoren. I kao što ćemo vidjeti na sljedećem slajdu, hram je ostao bez zakona 597. godine pre Hrista ili pre nove ere. I kada je hram bio totalno razoren? Nakon 666 godina. Ovdje je nulta godina, ne postoji. U Bibliji se spominje taj čuveni broj 666. Kao žig zvijer. Kao satanski broj. Satanski broj. Pogledajte vi šta znači broj 666. Ovo je jedna interpretacija, sigurno da ih ima i drugih. 666 je oznaka hrama bez zakona. Kada čovjek izbaci iz sebe Božji zakon, kada čovjek odbaci svoju savjest, kada čovjek neće da živi po Božjem zakonu i kada je uporan u tome, on postaje kategorija hrama bez zakona. 666. I on mora da bude uništen, kao što je ovaj hram razoren 70. godine, kada su ga Rimljani razorili do temelja, upalili, uništili, tako da tada je Kočevin nestao, 597. godine, on je, Bog imao plan da ga vrati, ali ljudi nisu hteli da se vrate Bogu i posljedice je bilo uništenje izraelske države, veliko uništenje izraelskog naroda i hram je bio razoren. Hvala doktore, pre nego što završimo i pre nego što dam priliku i mom povratimu još nešto da kaže ili da vas pita ako želi, još ću vas pitati za kraj kakvi su izgledi i da li se nešto radi, kakve su šanse, da li će jednog dana taj kovčeg biti i otkriven? Pa evo možemo pogledati na slajdu kako izgleda to mesto gdje je nekada bio hram koji je uništen, u pitanju je plato koji danas postoji u Jerusalimu. Na tom platovu gdje je nekada bio hram nalaze se dve džamije, u pitanju je džamija sa zlatnom kupolom i džamija El Aksa. Na sljedećem slajdu možemo da vidimo taj zapadni zid tog postolja gdje je nekada bio hram. Jevreji taj zid zovu zapadni zid ili zid plača, tu se oni mole, hrama nema, da se razumemo. Međutim, na sljedećem slajdu pogledat ćemo kako izgleda taj plato. Taj plato gdje je bio hram se nalazi na brdu Morija. Na tom brdu je Avram išao da prinese na žrtvu svog sina Isaka, naravno nije prineo. I to brdo je vrlo interesantno. Postoji u jednoj knjizi, istorijskoj knjizi, koja se zove Druga knjiga Makabejcima, tekst koji govori o tome kako je prorok Jeremija u vreme opsade Vavilonjana sklonio kovčeg zaveta. I tekst kaže, evo na sljedeću slajdu možemo da čitamo, prorok je po Božjem nadahnuću sa sobom poneo šator i kovčeg saveza. To je onaj šator od sastanka, čuveni. Pa se popeo na goru, otišavši onamo, Jeremija nađe stan u pećini, unese u njega šator i kovčeg i kadioni žrtvenik, a ulaz zagradi. Neki od njegovih pratilaca došli su zatim da označe put, ali ga nisu mogli naći. Kad je to saznao Jeremija, prekorio ih je ovako. Ovo mesto biće nepoznato sve dok Bog ponovo ne sabere svoj narod i ne smiluje mu se. Tada će Gospod ponovo pokazati sve ove predmete i vidjet će se Gospodnja slava i oblak, kao što se pojavio za vreme Mojsija i kad je Solomon molio da hram bude veličanstveno posvećen. Dakle, vrlo interesantno da ova jedna knjiga, mi možemo sada vidimo da pričamo o tome koliko je ona autentična, Druga knjiga Makabejcima, ali eto postoji jedan istorijski izveštaj koji ukazuje na to da će Kovčeg zaveta biti otkriven. Kad je Solomon gradio hram, on je na tom brdu, koji smo malo predili na prethodnom slajdu, napravio jedan sistem tunela i duboko ispod ovog platoja gdje je bio hram nalazi se jako puno tunela. Kao lavirint. Kao lavirint. Evo na sljedećem slajdu možemo da vidimo jedan ulaz u pećinu na tom brdu. U pitanju je Sedekijina pećina. Sedekij je bio izraelski car u čije vreme je bio uništen hram, delimično uništen u početku. Evo kada se uđe u tu peću na sljedećem slajdu možemo da vidimo kako to izgleda pod zemljom. Evo i na sljedećem slajdu. Kada odemo u Jerusalim, kada dođemo tu na taj zid plača, ono pored zida plača ima jedan kiosk gdje može da se kupi ulaznica, to nije skupo nekih 25 šekela, 24, to je nekako 5 evra. Ima vodič koji vas vodi u tunele ispod brda hrama, gdje možete vidite temelje koje je zidao Solomon. To je samo jedan mali deo. Evo na sljedeća dva slajda gledalci mogu da vide kako ti tuneli izgledaju. Ja sam imao priliku to da vidim. Bio sam u tom tunelu nekoliko puta. Ali to je samo deo. I možete da vidite tu ispod kako imaju lavirinti. To se ne zna koliko duboko. Da li to znači da je pretpostavka da je moguće da je Kovčeg još uvijek tamo? Moguće da je Kovčeg tamo. Mi ne znamo. To Gospod zna. Sigurno da je Kovčeg na bezbednom mestu i zaista svi koji dolaze u Jerusalim, ja bih toplo preporučio da vide da postoje ove tunele, jer to je nešto nevjerovatno. Tamo se nalazi jedan od najvećih pomeranih kamenova na svetu koji je težak 600 tona, to je ogroman kamen dugačak, kako je ono pomerano to niko ne zna, postoje neke interpretacije. I vi tačno vidite kako degradira ta arhitektura kad idete od Solomona, to je bila nevjerovatna arhitektura, kakvi su to bili majstori, pa kako vidite kada je obnovljan hram u vreme Jezde Nemene, pa posle kad Irod nešto tu radio, tako da istorija govori, podaci govore o tome da će Hočevi dan biti otkriven, postoji tu puno mogućnosti kojima možemo da špekulišemo. Brdo hrama gde je bio Solomonov hram je jedno čudo istraženo, tu istraživanja i nisu puno moguća jer 2/3, odnosno 1/4 brda hrama je takozvani muslimanska četvrt. Muslimani se bune za svako malo istraživanje, tako da veliki deo tog brda hrama je pod kontrolom i koriste ga muslimani, ceo plato, tu su 2 džamije, tako da bilo kako istraživanje ispod brda hrama muslimani se bune. U svakom slučaju, vrlo interesantna tema, ja verujem da će zavetnik Očevi na kraju istorije biti otkriven i da će ovo što je zapisano u drugoj knjizi Makabecima, iako to nije biblijska knjiga, se zaista ispuniti, da će Bog okupiti svoj narod i da će Očev ponovo biti vidljiv svim onima koji se interesuju za Boga i za savez sa njima. Hvala, doktore. Povrati me za kraj, da li želiš nešto da pitaš, doktore? Mi vjerni znamo kad će se naći kovčeg, a to načelno znači kad se navrše dani, kao i za sve, vaskrsnuće Gospod. Sve, pa i taj kovčeg će se pojaviti. Nego, samo da kažem da se sjetio jednog velikog svetitelja dok je doktor Petrović pričao o srcu, o hramu, u kome boravili duh sveti ili zli duh, i dok je govorio o zapisu u srcu, sjetio sam se svetoga Ignatija Bogonosa, slavu mu i milost. Pa evo, u najkraćem jedna rečenica, kako je skončao i šta se desilo sa svetim Ignatijem Bogonoscem. U Rim je bio poslat po kazni da ga rastrgnu zvijeri, jer su se carevi, tadašnji rimski, neznabožni i paganskim bogovima obručeni, zabavljali time što su svete ljude, Hristove sljedbenike, ta 3 vijeka, davali na borbu sa gladijatorima, na borbu u ring zvjerovima da je rastrgnu. Neki dešavalo se po Gospodnjem promisu da se oko nekih lavovi umiljavaju i medvedi neće da je rastrgnu. Sveti Ignatije molio Gospoda i molio se u putu da mu se ne desi nešto, neki obrt, pa da ga ne vrate. On se molio Gospodu da strada i da njegovo tijelo samenju lavovi. I što molila Boga, domolila, Gospod mu je to dao, on postaje svetitelj na nebesima, moćan od svemoćnoga, toliko da koga god prizove za sekundu se stvori za pomoć. I šta se događa? Samo je parče rebara i u rebrima ostalo srce svetog Ignatija Bogonosca. Gospodnja promisa je bila da nekome padne na pamet da to srce rasiječe. I kad su rasjekli srce, veli se u žitiju svetima, tamo nema ni trunke laži, ni upliva od đavola. U srcu je napisano ime Isus Hristos. I sad samo da postavimo pitanje za kraj, da nije nikome teško odgovoriti gdje su sada ti carevi od prije 2000 godina, odnosno eto skoro 2000 godina, kako su te svetitelje bacala lavoma, a gdje je sveti Ignatije? Sveti Ignatije ima moć da nam pomogne od svih bolesti, da nas iscijeli, da izbavi od nevolje, da se stvori u sekundi u Australiji, iste sekunde u Americi i ovdje u Srbiji, da pomogne onome koga priziva. A gdje su carevi i ti zabavljači, ta luda svjetina koja se tako zabavlja sa svetim Božjim ljudima, koji su bogovodnici? Nije teško znati, nema im traga ni glasa ovdje, ni u raju, ali ima im duša tamo u paklu. Hvala, pobratime. Naravno, hvala i našem i vašem gostu, doktoru Miroju Petroviću. Poštovani gledalci, ovo bi bilo sve za ovo izdanje emisije serijala Pravoslavlje danas. Hvala vam još jednom što ste bili uz nas i naravno budite i dalje uz vašu Druga sat televiziju, ukoliko već sljedeći vikend vidimo se ponovo. Ostajte u zdravlju i s Bogom. Zatiru stope za čovekom, briše ih nečista moć. Ipak iz kostiju s ostrva istina prosvetli noć. Među monasima prevlačkim vladaše ljubav i mir, no ih za trpezom u smrti kotorski vlastelin. Sedamdeset ikona, svaka drugačijeg lika, s vojskama angelskim pošlo je bratstvo Hristovika. Gle, zamirisava seljena mirisom svih vremena, vaskrslim duhom da živimo, stradanje tome je cena. Nažalost, biva za nauku, mračni se udruže lako, nama baš ne ide nikako, još krvno njivu kopamo. Sedamdeset ikona, svaka drugačijeg lika, s vojskama angelskim pošlo je bratstvo Hristolika. Gle, zamirisava seljena mirisom svih vremena, vaskrslim duhom da živimo, stradanje tome je cena. Esto nie niebie.